Poštovani pratioci, dobrodošli na kanal Grand Horoskopa. Važne novosti. Planetarne pozicije. Uran je krenuo direktno. Uran u znaku bika, gde je od pre dve godine zakoračio, vratio se u znak ovna i sada već se onako dobro uputio u nekom smeru, a kom? Šta je mogao proizvesti ovaj položaj Urana? Mnogo što šta. Mnogo što šta što bi zazvučalo kao opomena neba. Neba se srušiti ne da, reklo bi Sunce u ribama i Neptun. Sunce je tek zakoračilo znak, riba, Neptun je već dugo tu. I nedavno je također bio u retrogradnosti, sad je definitivno krenuo direktno i čisti situaciju. Uran je vladar Vodolije, a su vladar Vodolije Saturn, gde se upravo nalazi. I su vladar i vladar prave kvadrat. Kvadrat, to su sve planete tu između. Između njih, u tom kvadratu su i Merkur retrogradni, i Jupiter, i Venera, i Sunce, i Neptun, i Mesec. U ovnu, dok ja pričam, zakoračio je i hoće istinu. A koja istina? Istina da se iznađe odakle je krenuo virus. To se upravo istražuje od strane naučnika i tih ljudi koji su zaduženi za to, tvrde neki da nije krenuo iz Kine. A odakle je? Da li će se to znati uskoro? Znaće se. Odjednom će mnogo više šokirati ta vest. Dokad će trajati ova priča sa virusima? Da, dok Uran ne dođe do tog prelomnog 10. stepena i stekne kolektivni imunitet. Saturn podržava Jupiter u Vodoliji. Oni su tu po zadatku kolektivno da osmele ljude da prime vakcine. Bilo, neki kažu biološki rat, neki kažu da iz prirode, sad da li je iz prirode? Bik bi rekao da, iz prirode. Uran bi rekao ne, nije iz prirode. Iz neke tamo laboratorije. Istinu ću prepustiti vremenu da je kaže. Ovo je samo naznaka do istine. Mnoge stvari će se saznati. Tu upravo radi Pluton na kraju znaka Jarca. Po mnogim pitanjima. Dešava se priča dole sa Kosovom i sve nešto što je plutonski, što je stalno vekovima u tom nekom prelomu. Da li Pluton i Saturn mogu da se odvoje? Ne, teško. Sve zemlje koje su okolo, i Makedonija i Albanija, sve su u znaku Jarca i Srbija. A Pluton je Kosovo, tako da teško da će se tu iznaći neko rešenje, ostaće to vek vekova. Tako da, bar to tako meni izgleda. Do 2005. ako se ne iznađe rešenje, ostaće tako. I ostaće. Mnogi su sada u nekom oslobođenom momentu i hrle se Uranom direktno, nestrpljivo prave skupove što reaguju. Pojedini koji su odgovorni za rešavanje, suzbijanje epidemije i dobro je. Jer sad treba malo strpljivo sačekati, ne hrliti odmah u gužu i praviti terevenke i prijemi, bilo kako, i pompe i ne znam već, prijeme, sačekajte. Sačekajte, jer nije vreme još uvek da se opuštamo. Virus postoji, ma kako tamo pričalo se, to je evidentno u
na talu neba u ovom trenutku dok pričam. Semeni čvor je u blizancima, južni u strelcu, da se mnogo nalazi fiksne zvezde, sazvežja, zmijonoše. I mnogi koji su u svom natalu imali tu poziciju, negde su potkačeni i rizični, rizična grupa koja je prošla, kako je prošla vezano za virus. Neki su lagano prošli, zavisno od planetarne pozicije koja kači te zvezde, a neki su prošli malo, čak i katastrofno tragično. Znači, sada, kao što je Italija negde najviše je zakačilo, pa i Ameriku, suprotno blizanci. Strelac je Italija, blizanci su Amerika. Opet je